U komšinskom derbiju podela bodova uspele su gošće iz Inđije da bukvalno u poslednjim sekundama preko Jovane Avramović izjednače i donesu bod iz Nove Pazove. Odlična rukometna predstava je viđena, a trener železničara je pohvalio igru i požrtvovanost svoje ekipe. Mislim da imamo najlepšu i najperspektivniju ekipu u Srbiji i siguran sam da će to vreme pokazati i verujem da će naša igra iz utakmice u utakmicu biti sve bolja i drago mi je i ovaj bod, ne što je bod, nego što smo gubili 4-5 pa smo stigli, pa smo promašili 3 pa gubili 3-4 pa smo stigli, znači da ipak imamo neki karakter i čestitio sam devojkama na tome. Domaća ekipa Mladosti je odlično otvorila drugo poluvreme, predvođeni kapitenom Glušicom su napravili seriju 5-0, ali gošće se nisu predavale, pa su sredinom drugog dela potpuno uhvatile priključak i na kraju ostale neporažene. Trener ekipe iz Nove Pazove ipak može da žali za ispuštenom pobedom. To se žao za tim bodom, mislim da smo ga zaslužili danas. Eto, bili smo brzopleti u tom zadnjem napadu, gde sam tražio malo pasivniju igru, da što se kaže da idu sekunde, međutim, sve u svemu, eto, ne mogu da budem nezadovoljan. U narednom kolu ekipa Mladosti iz Nove Pazove gostuje u Kragujevcu, dok železničar na svom terenu dočekuje ekipu iz Bora.